Dakle, kada govorimo o samom tom problemu desuverenizacije koju moćnije, da kažemo, zemlje ili da kažemo taj elitni klub zemalja osnivača Evropske unije sprovodi prema malim zemljama, zemljama kandidatima, a naročito prema zemljama Balkana, pa i našoj zemlji, možemo posmatrati kroz nekoliko oblasti, da tako kažem. Pre svega možemo gledati kroz problem javnih nabavki, tu pre svega mislimo na moment da su male zemlje po diktatu Brisela i iznad svega Vašingtona odavno ugasile i uništile ili svele na neki minimum i na nivo, da kažemo, puke statistike nacionalna bankarstva, tako da se sada pojavljuju moćne evropske banke kao kreditori javnih radova, gde opet imamo neki vid korupcije unutar Evropske unije, jer uslovljenost investicionog kapitala sa sobom nosi potrebu da njihove firme budu izvođači radova, dok praktično dug pada na teret upravo zemlje koja je kreditirana i na njene građane, ali zemlje koja je kreditirana. Tako da se pogotovo u poslednjih godina kada Evropska unija ulazi u ozbiljniju krizu, briselske elite preko bankarskih elita prema malim zemljama baš onako brutalno odnose. Možda je, da kažemo, ajde, nepristojno upotrebiti pojem lešinarski, ali zaista postoje elementi beskrupuloznosti koji bi mogli taj termin da uvedu u naš diskurs vezan za ovu temu. Druga oblast gde se praktično male zemlje desuverenizuju i gde gube vlastiti potencijal, ekonomsku moć, pa i stanovništvo dugoročno, to je poljoprivreda, gde male zemlje ne mogu da se upuste u konkurenciju sa svojim kolegama u zemljama članicama Evropske unije, jer se poljoprivredna proizvodnja u briselskoj Evropi uglavnom subvencioniše sa mnogo više novca i na mnogo višem nivou nego što je to slučaj u malim zemljama. Tako da praktično postajemo i mi i ostale zemlje, naši susedi koji su još uvek u tom statusu zemlje kandidata za članstvo u Evropsku uniju, s jedne strane baza za izvoz jeftinih strateških proizvoda, kao i neka vrsta deponije za izvoz niže klasnih poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda iz Evropske unije, koje opet dolaze u sve veći broj evropskih megamarketa koji se otvaraju u zemljama članicama, čime se opet gasi trgovinski sitni potencijal ili potencijal sitnog trgovaštva, trgovine u samim zemljama kandidatima, što opet, da kažemo, u krajnjem skoru ima ono što je možda najkatastrofalnije po same zemlje kandidate, a to je da svi ovi uslovi na neki način indukuju transfer radne snage iz malih zemalja u zemlje Evropske unije, jer sva ta kriza koju
da kažemo, otpuštanja i sve ono što se tokom prethodne dve decenije dešavalo kako kod nas, tako i u zemljama u okruženju, stvorilo je jedan veliki deo viška radne snage koja opet za mnogo veći novac nego što bi se moglo zaraditi kod nas, ali mnogo manji nego u zemljama u koje odlaze, bivaju dobrodošli kao jeftinija radna snaga i radna snaga koja će pritome uspeti za korist krupnog kapitala da obara cenu rada domicilnom stanovništvu. Tako da sam ovaj proces integracije i pridruživanja, pogotovo poslednjih nekih 5, 6, 7 godina, a naročito od momenta izbijanja otvorenog rata na teritoriji Ukrajine, baca jedno sasvim novo svetlo na odnos Evropske unije, briselske, dakle Evrope, prema balkanskim malim zemljama i na neki način nas konačno dovodi u jedno trezvenije stanje u kome taj oblik integracija možemo, a Boga mi mislim i trebamo da se gledavamo. Dakle, sve više se u zemljama Balkana uviđa da Evropska unija nije ta obećana, kako volimo da kažemo, zemlja Dembelija, u kojoj ne teku toliko baš med i mleko po ulicama koliko se u početku mislilo i kako nam je evropski projekat predstavljan i da praktično umreženi već duboko u sam proces integracija, možda jedino još šta nam je ostalo, a ono što sam tokom obrađivanja ove teme već i rekao, a to je da se mi pretvaramo da zaista želimo da u Evropsku uniju uđemo, a da se ovi u Briselu opet pretvaraju da nas zaista i žele u svome članstvu, jer možda bi radikalan izlazak iz procesa integracije u ovom trenutku bio čak i štetniji od samog puta ka nedosanjanom snu evropske integracije. Za sada toliko, ja vam zahvaljujem i pozdravljam vas.